Ćao svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Ovog puta će biti kratak uvod. Idemo odmah da se slikamo i družimo sa najpoznatijim ličnostima ovog veka, prošlih vekova, ali i budućih. Ostanite do kraja videa da biste saznali o čemu se radi. Idemo u Muzej voštanih figura u Parizu. Na početku nas čeka spektakl u jednoj relativno maloj okrugloj prostoriji okruženom ogledalima, sa raznim specijalnim efektima, smenjivanjem svetlosti i boja, ekspresivnom muzikom, menjanjem kostima na lutkama i drugim. Dok idemo ka pozorišnoj sali, pozdravit ćemo se sa Monikom Bellucci, Penelope Cruz i Belmondom. Posle mađioničara sledi čaša vina u društvu Gerarda Depardieu i pevačice Lynn Renault. A nećemo zaobići ni Jacques Renoir, Roberta De Nira i Al Pacina. Na red dolaze kraljica Elizabeta i političari. Ovde se vraćamo u prošlost, gde nas prvo dočekuju naučnici, a zatim sledi srednji vek. Kralj Sunca, Louis XIV, sigurno nije mogao ni da zamisli da će kralj Louis XVI biti prikazan kao voštena figura u zatvorskoj ćeliji ovog muzeja. U kancelariji sa Napoleonom. On slovi za čoveka niskog rasta, ali iskreno mnogo je viši nego što sam očekivala. Zatim naići ćemo na Victora Hugoa sa njegovim spisima. Ovo je mesto za mali predah uz kafu, u ovom fantastičnom društvu Van Gogha, Picassa i Dalija. U ovom vagonu iz vremena naših predaka, umesto prozora, dočekat će nas video prezentacije i sećanje na neko prošlo vreme. Sledi vožnja džipom sa Charlesom de Gaulleom. Ostavite mi u komentaru koja je vaša omiljena istorijska ličnost. Dolazimo do likova iz crtanih filmova, među kojima mogu i odrasli da se zabave. Neizbežan deo su zasigurno i sportisti. Vidjet ćemo video prezentaciju različitih sportskih disciplina, što nas podsjeća na olimpijske igre koje će se održavati u Francuskoj 2024. godine.
Posle sportista dočekuje nas pesma, igra i muzika. U ovim razigranim prostorijama vidjet ćemo pevače i muzičare svih žanrova muzike. Slede modni dizajneri i još mnogo filmskih i muzičkih zvezda. Sigurna sam da ćete mnogi od njih prepoznati. Napišite mi u komentaru koja je vaša omiljena ličnost i da li ste je vidjeli u ovom mom videu iz Muzeja voštanih figura u Parizu. I na kraju dolazimo do dijela koji bi neki nazvali budućnost. Ali da li je to stvarno, to naravno ne možemo znati. Nos ouvriers ont déjà remplacé les êtres humains dans de nombreux secteurs. Ils représentent par exemple plus de 80% des anciens. Na izlazu će vas dočekati aplauz obožavatelja, punih divljenja i nasmijenih lica, kao što vidimo u prilogu. Osjetit ćete se kao prava filmska zvezda na izlazu iz ovog muzeja. Na ovoj karti Pariza vidimo najbližu metro stanicu. On se također nalazi u istoj ulici od Čokostorija, o kome će biti mnogo više u jednom od sljedećih vlogova. Ako ste u blizini Luvra, možete prošetati i do Muzeja voštanih figura, koji se nalazi na svega 16 minuta peške. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro!